Dobrodošli u bakinu kuhinju. Danas spremamo pečen krompir u redni sa začinima. Ostanite da vidite kako to baka sprema. I dobar vam dan. Nalazite se na kanalu Bakine kuhinje i danas ćemo spremiti krompir u redni, ali opet na neki drugi način, pa evo pokazat ću vam. Sigurna sam da će vam se dopasti. Sponzor našeg recepta je naše zrno brašno dodabrano visoko kvalitetni sorti pšenice, lako obradivo, snježno bele boje, dobro narasta. Vidjeli ste i sami, prave se korepite i fina peciva, pa eto napravite i vi nešto od tog brašna i vidjet ćete da je jako dobro. Skoro smo pravili u pogaču, bila je zaista fenomenalna. Šta će nam biti potrebno za ovaj naš recept? Oko kilogram krompira, možete manje, možete više. Zatim začina, timijana, ruzmarina, pešnovog lista ili celerovog. Zatim potrebno nam je beloga luka, može ovoga u prahu. Zatim ulja, onda malo ljute tucene paprike, bibera, kačkavalja za začina, da li sam rekla, ne znam, i potrebno nam je susama. Eto, ovaj krompir ćemo sad sitno, odnosno tanko isići koliko se može. Najbolje da ovako imate jedno, eto, to tako treba da bude. Ja ću sad morati staviti rukavicu da ne bi odrala prsti, jer ja sam veliki baksus kad se tu nešto secka, pa nešto ja to kao radim i onda to obavezno odnesem deo kože i dobro nisam i deo prsta. Evo ono što nismo mogli, to ćemo nožićem. Tu ćemo sad naseckati ove naše začine. Nadam se da neću da posečem prste kao prošli put. Zatim pešnu list, onda bibera, začina, malo ljute paprike, susama, zatim ćemo jednu kašiku beloga luka i dodat ćemo sad ulje. Za jednu šoljicu malo, znači oko 50 ml. Moram sad sve govoriti u mililitrima, ali dobijam kritike da ne kažem, nego kažem šoljica, pa oni ne znaju kolika je ta šoljica, tako. Pa dobro. Ima svako pravo na komentar. Ja svoje komentare takve ne brišem, ni u kom slučaju, iako se po pojedinim sajtovima provlači kako ja brišem tako neke kritike ili neke ne, pa ja brišem ove hejtere koji baš namjerno nešto
ajde da se ne izrazim ružno, ali inače svako je dobronamerno, zašto da ne i ja poslušam. Znači, to sad sve fino izmešamo. Redno ćemo uključiti na 250, pa je posle malo smanjite na 200, vidjet ćete ako baš gori, ali neće. Sad kad smo sve to lepo izmešali, preko kome ćemo to peći, ali najbolje bi bilo za mafini, one sa onim rupama. Njih podmažite i zagrejte u rerni. Znači zagrejte u rerni, tamo gde kada uključite rernu. Da se onako dobro ugreje ulje. Šta ćemo sad? Sad ćemo to fino slagati. Evo. I stavit ćemo u boje. U ostalom sad ćete da vidite. Malo strpljenja. Eto, skoro smo sve napunili. Vi to možete i bolje složiti, eto ja sam sad žurila da to što pre završim, znači možete to bolje složiti. Ovo sitno što je ostalo, to nemojte bacati. Sigurno ćete uz ovaj krompir spremati neku čorbicu. Evo, meni se već kuva i sad ću ovo samo da ubacim u čorbicu i to će biti samo tako. Eto, to je to. Znači, uključili smo rernu na 250. Možemo da stavimo sad, ja ću da stavim na 250 pa ću da pratim da vidim ako baš počne da gori nešto. Ja ću ga smanjiti na 200. Samo da ja sad malo ruku operem. Eto, skoro smo sve napunili. Vi to možete i bolje složiti, eto ja sam sad žurila da to što pre završim, znači možete to bolje složiti. Ovo sitno što je ostalo, to nemojte bacati. Sigurno ćete uz ovaj krompir spremati neku čorbicu. Evo, meni se već kuva i sad ću ovo samo da ubacim u čorbicu i to će biti samo tako. Eto, to je to. Znači, uključili smo rernu na 250. Možemo da stavimo sad, ja ću da stavim na 250 pa ću da pratim da vidim ako baš počne da gori nešto. Ja ću ga smanjiti na 200. Samo da ja sad malo ruku operem.
Oduzgo ćemo staviti sad prvo malo ulja. Treba malo ovo obrisati jer to će se sve zapeći. Pa se posle ovaj peh jako teško riba, bez obzira što ima. Sve je to dobro, jedno 3-4 puta dok ga ne spremite i posle toga se počne da lepi. Znači sad ćemo staviti i malo od svakoga, malo kačkavalja. Sigurna sam da će svi da probaju ovaj recept, jer je zaista sjajan. Uostalom probajte pa ćete vidjeti šta bakino što je baka spremila nije bilo dobro. Sve je bilo dobro, to je potvrda koliko vas ima na bakinom kanalu, ima vas sve više i bit će vas sve više. Oduzgo, evo, ajde, isto, stavit ćemo i malo susedića. To je to. Ide sad lijepo tu redno, pa se vidimo kako će sve tu da ispadne. A ispašće, boli glava. Krompir se ispekao. Nadam se da ćemo moći da ga izvadimo. Evo. Poslije ću vam prikazati to bliže. Evo da pogledamo malo izbliza. Eto, vidjeli ste izbliza ovaj krompir, ukus je zaista vrh, verujte mi. 5 kapica, 5 zvestica, plus 10, kako god okrenete, to je zaista sjajno, verujte mi. Tu je normalno jedna bakina pogača koja se umeđu vremenu ispekla. Dobra kao i uvijek. Pekli smo skoro nešto slično. Sjajno. Jao, ne mogu da odolim. Znate koji je to ukus? I koji je to? To je poprimilo sve mirise. I to je san snova.
izvanredno. Izvanredno. Sad ćemo, nadam se da će vam se ovaj recept dopasti. Morate ga svakako probati. Znači, probajte, poslušajte me, zaista je sjajan. Sve stavite onako kako je baka stavila. Obavezno stavite malo ljute tucane, osjeća se, malo grebe, reznin i to mu daje poseban šmeh. Obavezno belog luka, onako u prahu, i to obavezno stavite, i sve ovaj začin. Izvanredno je, verujte mi. Znam da će mnogi to probati. Ako vam se recept dopao, a vi, eto, pratite baku, na njenom kanalu kliknite na prati me i sutra ćete već znati koji recept izlazi, a verujte mi, bit će opet neki lep recept. Pišite mi komentare, družite se, šalite se. Ne znam šta da vam kažem, zaista sam oduševljena svima vama, vi ste divni. Pa eto, sad ćemo pročitati da vidimo ko je bio osvojio je nagradu i još nešto malo ostanite tu obavezni. Dozvolit ćete mi malo da sednem, baš sam se zamorila. Da vidimo ko je bio prvi u zadnjem. Napominjem da ovi pozdravi ne idu redovno, znači ne idu onako hronološkim redom, već kako koji recept izbacim. Sad taj recept, ovaj krompir će možda neće doći sutra vama, odnosno vama za danas, nego će doći možda za 2-3 dana. Zavisi sad, prvenstvo dajem receptima koje snimim. Nekad snimim po jedan recept. Dejkin sad zvoni. On je jutros otišao prepadeno. Ali prepadeno. On je jutros otišao u ribolov i navio je taj sat. To je neka stara zvekarica, Bože dragi. Da infekt dobijem. I on je njegov sat. Otišao je na Dunav. A jutros rano u 4 sata, nadam se da će doneti neku ribu da ispržimo. Kažem, neće taj recept doći odmah, znači ne znam, zbog ovih pozdrava. Prva je bila Jasna iz Skoplja, ona nam se nešto razbolela, u bolnici je rekla da ima temperaturu visoku, da prima injekcije i šali se na medicinske sestre. I jao da ponekad tako ubode kao da drži kolac, ma sačuvajte Bože, ma mene po mjesec dana, ma po 6 mjeseci me boli kuklju, onaj čvornik kako da se razbije. Jasna, baka ti želi da zaista brzo ozdraviš, tako si mi draga, volim te svim srcem i dušom, pa lezi i to moraš odležati, zaista. Da sam tamo, eto, baka bi ti kula supice, čorbice i ti bi meni brzo ozdravila. Eto tako. Znači, jasni, svi želimo brzo ozdravljenje. Zatim imamo Ermina Todorović. Ermina, nešto ne znam o tebi baš mnogo. Ja sam ti napisala da mi pošalješ malo podataka, da li jesi, da li nisi, nisam išla da gledam. Bez obzira, hvala ti što se družiš na bakinom kanalu, hvala ti što si došla. Mislim da si odskora tu, nisam te nešto zapazila. Svi se mi među sobom poznajemo kao u jednom malom gradu, kao što ja, na primjer, poznajem tako reći svakoga iz Despotovca, tako i eto i mi sad međusobno znamo, po imenima bar, ako ništa drugi, i po onim malim sličicama ili avatarima, kako se to zove, avatar se to zove, ona mala sličica. Eto, Ermina, znači, hvala ti što si se pridružila i baka ti želi da se lepo provedeš i dođi večeras, odnosno, bit će žurka u subotu, sad opet ja, bit će žurka u subotu, nadam se da si dolazila i da si se družila, pa eto, hvala ti još jednom. Idemo sad, Željka Stanišić, da. Željka Stanišić mi je ostavila malo podataka, to je da je iz Crne Gore, tačnije iz Bara. Bila sam u Baru.
bila sam u baru na moru, zapravo nije baš u baru, ali tu blizu negde, da ima sina koji isto voli bakin kanal i da voli bakine recepte. Eto, Željka, hvala ti i tebi, mila moja, da si na našem kanalu, da nas pratiš redovno pa napravi neki bakin recept. Sigurna sam da će ti se dopasti. Ljubite baka i veliki pozdrav Crne Gore. Eto, pozdrav i Branislava Bana. Eto, to je jedna pesnička duša. O njoj ćemo posebno pričati. A sad jedno malo iznenađenje. Koliko vi cenite i poštujete ne samo ovaj kanal, nego mene kao ličnost, govori i ove pesme koje ste pisali. Nadam se da ću uspjeti to da pročitam do kraja. Dobro jutro. Samo malo da skupim snagu. Dobro jutro, moj cvrkuti, ptica, naša baka. Izmami me opet osmeh s lica, divno je svako jutro čuti tvoj mio glas koji s toplinom buđuje nas. Kafica se pije, bakica se sluša, naša družina je velika, balkanska duša. Dika je uvijek tu da pomogne baki, oboje su pravi veseljaci. Ti si bako duša ovoga kanala, volite tvoja bana odavde do okeana. I sad ona na kraju kaže, kako mi je krenulo, inspiracija, stići ću do Despotovca. Hvala ti, Bana, puno, srce se zaista. Imamo još jednu pesničku dušu, to je naša Marta, i ona kaže ovako. Dobar dan, vredni ljudi, svi veseli i dobre čudi, nekom ide sve od ruke, bez teškoće i bez muke. S očima punih sreće gde tražite radosti veće, nego na baknom kanalu gde nađeš ni tuku malu. Eto, hvala i tebi, Marta. Tako ste me rastužili, odnosno ovo su moje suze radosnice, što govori koliko vi mene volite i kažem koliko me poštujete. Eto sad još jedne male moje izreke na kraju. Dragi moji, zahvaljujem se svima od srca što se družite na bakrovom kanalu, a što mi pišete u tom velikom broju i ostanite, bit će još puno divnih recepata dok god baku bude služilo zdravlje. Uzmite život u svoje ruke, ne dozvolite da on komanduje sa vama. To je moja posljednja rečenica u ovom receptu. Eto, hvala vam još jednom. Dobrodošli u bakinu kuhinju. Danas spremamo pečen krompir u redni sa začinima. Ostanite da vidite kako to baka sprema. I dobar vam dan. Nalazite se na kanalu Bakine kuhinje i danas ćemo spremiti krompir u redni, ali opet na neki drugi način, pa evo pokazat ću vam. Sigurna sam da će vam se dopasti. Sponzor našeg recepta je naše zrno brašno odabrano visoko kvalitetni sorti pšenice, lako obradivo, snježno bele boje, dobro narasta. Vidjeli ste i sami, prave se kore, pite i fina peciva, pa eto napravite i vi nešto od tog brašna i vidjet ćete da je jako dobro. Skoro smo pravili u pogaču, bila je zaista fenomenalna. Šta će nam biti potrebno za ovaj naš recept? Oko kilogram krompira, možete manje, možete više. Zatim začina, timijana, ruzmarina, peršnovog lista ili celerovog. Zatim potrebno nam je beloga luka, može ovoga u prahu. Zatim ulja, onda malo ljute tucene paprike, bibera,
kačkavalja za začina, da li sam rekla, ne znam, i potrebno nam je susama. Eto, ovaj krompir ćemo sad sitno, odnosno tanko isići koliko se može. Najbolje da ovako imate jedno eto, to tako treba da bude. Ja ću sad morati staviti rukavicu da ne bi odrala prsti, jer ja sam veliki baksus kad se tu nešto secka, pa nešto ja to kao radim i onda to obavezno odnesem deo kože i dobro nisam i deo prsta. Evo ono što nismo mogli, to ćemo nožićem. Tu ćemo sad naseckati ove naše začine. Nadam se da neću da posečem prste kao prošli put. Zatim pešnu list, onda bibera, začina, malo ljute paprike, da to što pre završim, znači možete to bolje složiti. Ovo sitno što je ostalo, to nemojte bacati. Sigurno ćete uz ovaj krompir spremati neku čorbicu. Evo, meni se već kuva i sad ću ovo samo da ubacim u čorbicu i to će biti samo tako. Eto, to je to. Znači, uključili smo rednu na 250. Možemo da stavimo sad, ja ću da stavim na 250 pa ću da pratim da vidim ako baš počne da gori nešto. Ja ću ga smanjiti na 200. Samo da ja sad malo ruku operem. Eto, skoro smo sve napunili. Vi to možete i bolje složiti, eto ja sam sad žurila da to što pre završim, znači možete to bolje složiti. Ovo sitno što je ostalo, to nemojte bacati. Sigurno ćete uz ovaj krompir spremati neku čorbicu. Evo, meni se već kuva i sad ću ovo samo da ubacim u čorbicu i to će biti samo tako. Eto, to je to. Znači, uključili smo rednu na 250. Možemo da stavimo sad, ja ću da stavim na 250 pa ću da pratim da vidim ako baš počne da gori nešto. Ja ću ga smanjiti na 200. Samo da ja sad malo ruku operem.
Oduzgo ćemo staviti sad prvo malo ulja. Treba malo ovo obrisati jer to će se sve zapeći. Pa se posle ovaj peh jako teško riba, bez obzira što ima. Sve je to dobro, jedno 3-4 puta dok ga ne spremite i posle toga se počne da lepi. Znači sad ćemo staviti i malo od svakoga, malo kačkavalja. Sigurna sam da će svi da probaju ovaj recept, jer je zaista sjajan. Uostalom probajte pa ćete vidjeti šta bakino što je baka spremila nije bilo dobro. Sve je bilo dobro, to je potvrda koliko vas ima na bakinom kanalu, ima vas sve više i bit će vas sve više. Oduzgo, evo, ajde, isto, stavit ćemo i malo susebića. To je to. Ide sad lijepo tu u rednu, pa se vidimo kako će sve tu da ispadne. A ispašće, boli glava. Krompir se ispekao. Nadam se da ćemo moći da ga izvadimo. Evo. Poslije ću vam prikazati to bliže. Evo da pogledamo malo izbliza. Eto, vidjeli ste izbliza ovaj krompir, ukus je zaista vrh, verujte mi. 5 kapica, 5 zvestica, plus 10, kako god okrenete, to je zaista sjajno, verujte mi. Tu je normalno jedna bakina pogača koja se umeđu vremenu ispekla. Dobra kao i uvijek. Pekli smo skoro nešto slično. Sjajno. Jao, ne mogu da odolim. Znate koji je to ukus? I koji je to? To je poprimilo sve mirise. I to je san snova.
Izvanredno. Izvanredno. Sad ćemo, nadam se da će vam se ovaj recept dopasti. Morate ga svakako probati. Znači, probajte, poslušajte me, zaista je sjajan. Sve stavite onako kako je baka stavila. Obavezno stavite malo ljute tucane, osjeća se, malo grebe, reznin i to mu daje poseban šmeh. Obavezno belog luka, onako u prahu, i to obavezno stavite, i sve ovaj začin. Izvanredno je, verujte mi. Znam da će mnogi to probati. Ako vam se recept dopao, a vi, eto, pratite baku, na njenom kanalu kliknite na prati me i sutra ćete već znati koji recept izlazi, a verujte mi, bit će opet neki lep recept. Pišite mi komentare, družite se, šalite se. Ne znam šta da vam kažem, zaista sam oduševljena svima vama, vi ste divni. Pa eto, sad ćemo pročitati da vidimo ko je bio osvojio je nagradu i još nešto malo ostanite tu obavezni. Dozvolit ćete mi malo da sednem, baš sam se zamorila. Da vidimo ko je bio prvi u zadnjem. Napominjem da ovi pozdravi ne idu redovno, znači ne idu onako hronološkim redom, već kako koji recept izbacim. Sad taj recept, ovaj krompir će možda neće doći sutra vama, odnosno vama za danas, nego će doći možda za 2-3 dana. Zavisi sad, prvenstvo dajem receptima koje snimim. Nekad snimim po jedan recept. Dejtin sad zvoni. On je jutros otišao prepadeno, ali prepadeno. On je jutros otišao u ribolov i navio je taj sat. To je neka stara zvekarica, Bože dragi. Da infekt dobijem. I on je njegov sat. Otišao je na Dunav. A jutros rano u 4 sata, nadam se da će doneti neku ribu da ispržimo. Kažem, neće taj recept doći odmah, znači ne znam, zbog ovih pozdrava. Prva je bila Jasna iz Skoplja, ona nam se nešto razbolela, u bolnici je rekla da ima temperaturu visoku, da prime injekcije i šali se na medicinske sestre. I da ponekad tako ubode kao da drži kolac, ma sačuvajte Bože, ma mene po mjesec dana, ma po 6 mjeseci me boli kuklju, onaj čvor nikako da se razbije. Jasna, baka ti želi da zaista brzo ozdraviš, tako si mi draga, volim te svim srcem i dušom, pa lezi i to moraš odležati, zaista. Da sam tamo, eto, baka bi ti kula suplice, čorbice i ti bi meni brzo ozdravila. Eto tako. Znači, jasni, svi želimo brzo ozdravljenje. Zatim imamo Ermina Todorović. Ermina, nešto ne znam o tebi baš mnogo. Ja sam ti napisala da mi pošalješ malo podataka, da li jesi, da li nisi, nisam išla da gledam. Bez obzira, hvala ti što se družiš na bakinom kanalu, hvala ti što si došla. Mislim da si odskora tu, nisam te nešto zapazila. Svi se mi među sobom poznajemo kao u jednom malom gradu, kao što ja, na primjer, poznajem tako reći susama. Zatim ćemo jednu kašiku beloga luka i dodat ćemo sad ulje. Za jednu šoljicu malo, znači oko 50 ml. Moram sad sve govoriti u mililitrima, ali dobijam kritike da ne kažem, nego kažem šoljica, pa oni ne znaju kolika je ta šoljica, tako. Pa dobro. Ima svako pravo
na komentar. Ja svoje komentare takve ne brišem, ni u kom slučaju, iako se po pojedinim sajtovima provlači kako ja brišem tako neke kritike ili neke ne, pa ja brišem ove hejtere koji baš namjerno nešto, ali da se ne izrazim ružno, ali inače svako je dobro namjerno, zašto da ne ja poslušam. Znači, to sad sve fino izmešam. Rednu ćemo uključiti na 250, pa je posle malo smanjite na 200, vidjet ćete ako baš gorivi, ali neće. Sad kad smo sve to lepo izmešali, preko kome ćemo to peći, ali najbolje bi bilo za mafini, one sa onim rupama. Njih podmažite i zagrejte u rerni. Znači zagrejte u rerni, tamo gde kada uključite rernu. Da se onako dobro ugreje ulje. Šta ćemo sad? Sad ćemo to fino slagati. Evo. I stavit ćemo u boje. Uostalom sad ćete da vidite. Malo strpljenja. Eto, skoro smo sve napunili. Vi to možete i bolje složiti, eto ja sam sad žurila